Pa pobogu, da sam znala da je imam, ne bih nastupala. Tanja Savić zaprepastila je javnost kada je u jednom intervjuu otkrila da je nastupala dok je imala koronu. Kako je rekla, nije imala srca da otkaže nastupe, pa se družila sa publikom iako imala visoku temperaturu i vrtoglavicu. Sada, nakon što je dobila pregršt negativnih komentara, Tanja je pokušala da se opravda. Moram da prokomentarišem današnje pisanje novina. Pišete da sam širila koronu. Pa pobogu, da sam znala da je imam, ne bih nastupala. Kao i svaka normalna, zdravorazumna osoba, uradila sam test, ali bio negativan. Naime, moja krivica jer sam u intervju izostavila jednu važnu stvar. A to je da je trebalo da kažem da sam uradila antitela tek nakon letnje turneje i da je jedino tako mogla da se vidi jesam li imala koronu. Nisam neko ko trče za parama po svaku cenu. Kome god je trebala finansijska pomoć, prva sam bila tu da pomognem. Ljudi koji me poznaju znaju kakva sam i da nikada takve stvari ja ne bih radila.